treće, kanali. Odvodni. Pa odvodni kanali, evo ovako, znači... Gledano ka autoputu sa desne strane i sa leve strane. Oni traže da imaju i sa leve strane. Evo ovako, to je sad je ovim projektom, izmenom projekta mi je regulisano. Međutim, evo ovako, znači da dođemo, znači... To je postojeće stanje. Ovo je nazovi kanal? Taj kanal je li ima funkciju? Nema. Da. A je ovako da... A ovde ili ima... Ovde ima. Ovde, znači cijeli. Uglavnom je, da. To funkcioniš? Da, to je desna, leva strana, da. Profilisanje kanala i obrađenje... Dobro, vi gledate ovako, da. Vama leva. Ja gledam ovako... To je desna, ovo je desna. Evo, da. Evo, ovaj sad čovjek što je uredio ovaj kanal, on nema nikakvu funkciju jer je nanježe za pušenje. E, znači tako da ti kanali što su oni sredili, ne postoje, nisu imali neku svoju funkciju. E, ali sad, ovim prvobitnim projektom je bilo predviđeno da voda odavde ide ka levoj strani, neću uopšte da se ne... Tako da to je rešeno, a kapacitet ovog kanala je 2,5 puta veći od... Može da primi. Može. Da. E, i rešeno je to odvodnjavanje, znači da... Dobro, meni interesuje sad ovo, vi je zovete desna strana, ja gledam otud. Kakvu vi obavezu projektom imate za tu stranu? Sad po izmeni projekta biće kanal, znači biće kanal, a znači na mestima, jer sad evo tu... Kakav kanal? S cevima ili ovako, jendek što mi zovemo? Ovaj kanal, znači zemljani kanal, ali šta je sad tu, evo ovako vidite sad, ovo je postojeće, sad novo projektovano stanje, znači ovo je postojeći kanal, evo ovo je postojeći kanal koji je bio. Kapacitet, znači ovo je sad trenutni. Ovde ima dovoljno mesta. Međutim, imamo situacije gde nemamo dovoljno mesta, evo, konkretno ovde. Zato što je ograda i su više blizu, znači i tu nemamo prostor. Tu će da se postavi cevka, to će da se zacevi. Tako da na delu imat ćemo dva dela, gde će da bude situacija, evo ovako vidite na početku, znači evo tu će da bude cev, evo to plava linija, odavde će da bude cev do ovde, jer tu nema prostora, a i meštani su tražili da bude tu kanal, cevka, znači da bude pešačka stasa, jer ja ponovo naglašavam, jedna strana se samo oglašava kod vas u mediji, a druga strana radi, znači traži od opštinu da bude trotoar. I sad, ovo je jedan potez gde će da bude cevi trotoar i drugi potez je ovde gore.